Živeli ste zajedno, ti si nju ispratio u zadrugu, pre toga ste živeli kod tebe, je li tako? Tako je. Da li još uvek imaju Jovanine stvari? Ne. A ti si odneo ili neko došao po stvari? Kad se spremala za zadrugu, većina njenih stvari je bila prebačena kod nje, a ovo što je ostalo sam ja izneo. Famozna jakna. Nije od mene. Jakna nije od tebe? Ne. Znači, nisi je ostavio pre nego što je ona tebe ostavila? Ne. To me je jako zanimalo. Nego od koga je jakna? Ne znam. Zašto ona pomisla da je od tebe? Pa ne znam, možda zbog tog natpisa što je bio, ali stvarno nije od mene. To je u stvari neki univerzalni natpis koji piše dosta, da, na, mislim, da li... majice i jakne se tako dizajniraju. Čudno je ispalo. Ali je stvarno ispalo da, čudno u čudnom trenutku je ušla jakne. I ljudi koji prate reality vole tako da čitaju te neke znakove pored puta. Mene zanima da li to što ona nosi tvoj prsten, da li ti to možda shvataš kao neki, eto, znak koji ti upućuje ili ti je to prosto normalno da, zašto ne bi nosila prsten od svog bivšeg momka? Pa iskreno nisam ni primetio to. Kažem vam, slabo sad pratim, nisam u toku sa tim. Ja ću da potvrdim gledalcima da je ovo istina, da on stvarno ne prati jer smo ga upućivali malo u radnje koje se dešavale pre nego što smo počeli da snimamo i stvarno mogu da potvrdim da Luka ne prati. Kako prolaze eto tvoji dani? Ajde malo da pričamo o tebi. Pa moji dani, malo treniram, družim se sa prijateljima koliko nam ova korona dozvoljava. Standardno. Znači da ne otvaramo konkurs za novu devojku, pošto nam se... Nema potrebe. Nisi još uvijek spreman za neku vecu. A ako ste kojim slučajem nešto propustili, mi idemo da vas podsjetimo šta se sve to dešavalo prethodne nedelje i gledamo pregled nedelje. Zamisli da uđe Ivana u zadrugu i da želi da se pomiri sa tobom. Šta bi uradio? Da li bi se pomirio sa Ivanom ili bi ostao i dalje u vezi sa Tarom? A to je pitanje otprilike bilo... To je pitanje jako dobro. Milane! Ja sam ga pitala... Čekajte, prvo on! Pa, kažem posle. Ne, ali... Hvala. Ja kažem, prvo sam siguran da Ivana neće ući u zadrugu. Kako? 100% sam siguran. Poznavajući Ivanu, ja sam 1000000% siguran da neće ući u zadrugu. Ako uđe, to će biti ravno čudu. Kad uđe ovde, vidjet ćemo šta će se dešavati. Ja sam rekao, Tari, mene je ostavila Ivana, vodi svoj život, razvodi se. Samo malo, kažeš, vidjet ćeš šta će se dešavati. Znači, nisam siguran da li ćeš se pomiriti sa njom. Ne, uopšte nisam to rekao. Ona stoji iza svojih reči, kao što je više puta potvrdila. Ja sam nastavio dalje sa svojim životom. Da li si ti određenim trenucima poželao da se razvedeš odmah i sad da bi dokazao njoj nešto? Ja sam neko ko stoji pri onoj priči, pred ulazak u reality, ono sve što smo se dogovarali, da sve kad se završi, kad izađem, da sednemo, da razgovaramo, a ako treba meni noga u dupe, noga u dupe, sve kako smo pričali, ja stojim pri tome. I ja sam za to, kad se završi sve, sedneš, kažeš šta, kako, ideš, potpiše se, šta god treba to da se uradi. Ja se isto ne razumem, veruj mi, kakva je procedura, kako šta, tako da sam... Dobro, prvi put se razvodiš. Prvi put u životu i nisam nikad ni slušao priču, bez obzira na to. Pa sad, ja ne mogu da znam ništa, ne mogu ništa da znam dok sam ovde, da li je sporazumno, da li je ovako onako. Ovo bi te ja pitao 100 puta, nego čekao sam da gledalci pitaju. Zašto govoriš stalno da ti je brak bio bajka kada se zaljubio u drugu i odlepio? Ne mogu da kažem da mi nije brak bio bajka, iskreno. A to se desi u životu ili se ne desi nekome, desilo se, ne mogu protiv toga, ne mogu protiv sebe, protiv emocije. Nenad je neko ko se kroz život napatio, Nenad je neko ko njegova porodica jednostavno nije, da kažemo, imala taj, nije imao taj luksus ni da pojede eurokrem, kako se jeva eurokrem. Dobro, nije jedini, mnogo porodica. I u situaciji kada se pojavila njegova supruga, kada je ceo taj odnos krenuo, njegova supruga me pružila sve to što njegovi roditelji nisu mogli u smislu tog mira, razuma, staloženosti negde, uvek je vladala tenzija u njegove porodici. Da, porodična idila. U njegove porodici uvek vladala neka tenzija iz tog razloga, ja šta ćemo sad, ja kako ono, da nije bilo njegove supruge, on i taj bes koji ima mnogo bi bio većom obliku. I njenu porodicu koju sam upoznao, isto taj neki mir i taj ručak porodični i ceo taj fazon koji nikad nisam doživeo. Ja opet kažemo, nikad nijednu ružnu reč nije rekao za svoju suprugu, čak ni, kažem, i dok smo se družili i kad smo ušli u odnos, kad smo saznali za emocije i kad smo ušli u vezu, on iste stvari pričao svojoj supruzi.
ja bih prvo rekla, kao što sam rekla sad, da mi je rekao da na onom pitanje prvo što je bilo Milane, što je bilo i kod Ognjena, da li bi se pomirio sa svojim suprugom, da ono to želi, on je meni rekao da se ne bi pomirio sa svojim suprugom i da ono to želi, ni da on to želi, da ne postoji ta opcija zašto mene boli, zašto je sa mnom, da izabro mene. Isto kao što sam to rekla, iako će se on vjerojatno posle ljutiti na mene zbog toga, rekla bih da ikad išta ružno rekao za nju. Ne, pa nismo čuli nikada. Niti mi je. Pitanje, on uporno govori da je bilo bajka. Bajka. I meni je to govorio i dok smo bili drugari, i kad smo saznali emocije, i kad smo ušli, nikad ni jednu stvar nije rekao da pališ. Šta, jesi iz ovih razloga sada koje je Tara navela, upravo zbog njih vezan toliko za brata? Za? Za brata. Pa jesam. Ti si ozbiljno vezan za brata. Dan 200. Majo, Majo! Ulica! Bravo, Majo! Jedan je crv. Sipaj što više, ajde! Pa stani koliko možeš, trči tamo od mes. Ajde, ajde, trči. Ajde. Jo, fuj. Recite mi, da li ste odlučile ko sve od žena bi išao na vašu nagradu? Znači, ja sa svoje strane idem, znači ja, Sandra, Nataša, Milica Kemez i Ermina. Da, a s moje strane idemo ja, Maja Marinković, Ana Bulatović, Paula i Tara. Ako bude žalila uopšte, posle svega ovoga. Drago mi je da smo se ispričali. Hvala. Takođe.
Ja moram da te pitam, pričali smo sad o Jovani, a mene sad zanima tvoje mišljenje o Stefanu. Pa ja dečka ne poznajem lično, nemam neko mišljenje, ni ružno, ni lepo. Nemam na osnovu čega da izgradim mišljenje, pošto slabo i pratim reality, a ne znamo se. Pa kako ti, dobro, propratio si situacije neke, kako ti se čini njegovo ophođenje prema njoj? Pa ne znam, neki ljudi su mu pričali da su se svađali nešto. Mislim, normalno je da u svakoj vezi ima svađa. To je njihovo. Nemam ja šta tu da pričam, da komentarišem njihove svađe. Šta pomisliš kada čuješ rečenicu nameštaju mi? Pa nemam pojma, iskreno. Ili si verovao da joj nameštaju? Pa ja sam njoj verovao sve. Da li te je zabolao raskid preko radija? Eto, pitaću te konkretno. Da li bi ti možda to uradio na neki drugačiji način? Da li bi... I da li si ti to pratio uživo dok je išlo ili ti je, ili iskreno, ti je javljeno da si ostavljen? Iskreno, tada sam se spremao, imao sam utakmicu. Pošto treniram u fudbalskom klubu Dorćol, pozdrav za njih. Pripremao sam se za utakmicu i počeo da mi telefon gori i ja rekao šta je sad ovo, da. I onda sam video da je to. Pa iskreno, nije da je bilo prijatno. Si bio šokiran? Pa jesam, da. A da li poštuješ opet sa neke strane, korektno je što je ona tebe prvo ostavila pa ušla u vezu? Pa dobro, svakako je bolje nego da je bilo nešto... Ušla u vezu pa rekla na radio i ja ga ostavljam. Da. Iskreno, korektno. Idemo da pogledamo još jedan predlog koji ste vi izglasali prethodne nedelje. Šminku, mrštim se kad mi neko potraže olovku za obrve ili bilo šta. Ajde, ne seri, daj pola sobe. I pritom, šminku nikom ne daš. Znaš, šminka da ti pola sobe da šminka kad je trebalo. Nikom ne daš. Sram te bilo, šta imaš u malom mozgu da sam ja, šta? Evo, da sam ja bila u sobi i da dolazi meni da neko kaže Nataša. Ja sam na sve to rekla, baš me boli k***. Kogod daje, moje lipe stvari se neće dirati. Vidjet ćemo ako zadate, sada ćemo. Ako nije, nije lijepo i doviđenje prijatno. Kad je bila priča o pijama partiju, ja sam prva rekla da neću da učestvujem u tome. Niti u zadatku, niti da ću ići na taj pijama partij. Jer devojke međusobno očima ne mogu da se gledaju, a ne mogu ni ja da ih gledam i ne bi išla. I baš zato moje stvari neće niko da dirati. Zbog isto kogod daje. I to je to. Ja sam prva sa pola kuće zbog tebe, a onda sutra se razmjenjuješ sa stvari.
na nektaru, nego smo za to Monike, majke, nego sam ti rekao. Kad imaš problem, ustaneš me kao što je mala košarko. Ja nemam problem. Pa nikako nemaš problem. Pa ja ovdje ih nameš. Da me brane, u buduće nikome ne ideš zoveš druge da me brane. Ustaneš me kao što je mala košarko. A što ste došli? Što je došla Rijalda Besna, ti za njom? A što je Rijalda Besna ušla pa ti za njom? A što se sad preko? A što se sad preko Rijalde svađa? Nije, slušaj, ne, ona je došla i preko, ja sada dolazam do tebe. Došla mene da me pita za šminku, ja dolazim za tebe. Kažem, nije, u tom je ne. Ona kao ona, ne, u tom je došao Mića i rekao mi to Marko. A ona došla da te pita, jel jesi ti uzela, rekla mi tamo i... Ne, nije mi ona to rekla. Tara i Nataša, da, ali Sanja me pitala da li je Tara dolazila od tebe, pita me za neku šminku. Ja majku psovala, nikom nisam. Ja sam rekao da si svašta rekao, ona pita šta je. Da, rekao sam mi već malo sve na koje jedne mače. Jer neću da umeš da je to. I kad je mi rekao, Šta se sad preko?